šta je to? Petogodišnja Emilija Marković iz Zvečana boluje od cerebralne paralize i epilepsije. Ne govori i ništa ne može da uradi bez pomoći roditelja. Terapija koju svakodnevno koristi košta i po nekoliko hiljada evra. Hitno je potrebno da se urade i 4 operacije u Rusiji ili Beču, za koje Markovići nemaju novac. Emilija ne može ništa samostalno da radi, nema kontrolu glave, evo vidite, nema kontrolu glave, ne koristi ruke, noge, ne priča, ne hoda, tako da je jako teško. Kod doktora iz Rusije, Valeri Čmelj, on radi u Beogradu, otišli smo na pregled sa Emilijom, rekao nam je da može pomoći da Emilija učvrsti glavu, da koristi ruke, da sedne samostalno, pošto vidite ona ne može ni samostalno da sedi, pada. Terapiju koju ona koristi je jako skupa, 2.500 do 3 eura. Jednu smo uzeli, iskreno, ja i moj suprug nemamo novca za to, tako da smo se uzajmili, jednu terapiju je primila, sledeću treba da primi, novca nema. Emilija ima i epileptičke napade koje se dešavaju svakih mesec dana, koje nikad u životu nismo videli to, znači kad se desio prvi napad, to je strašno, to je strašno, to traje nekih 10-15 sekundi. Znači, dete se ukoči, iskrivi glavu, pogled, strašno. Situacija teška, bol velika, ali Dana i Saša ne gube nadu. Veruju da će Emilija da ozdravi. Mi smo optimisti i uvek se borimo i borit ćemo se za Emiliju da joj bude bolje, da dete ima srećno detinjstvo kao i sva ostala deca. Danas je podvig biti čovek, a vi budite i više od toga i pomozite maloj Emiliji kako bi ona upoznala lepšu stranu života i mogla da uživa u detinjstvu.